Ivan Ivanović. Od oca? Zoran. Majka vam se zove? Tatjana. Koliko imate godina? 28. Šta ste po zanimanju? Profesor muzičkog vaspitanja. Odlično. Gde radite? U školi. U kojoj školi? Samo mi to recite kratko. Nadežda Petrović. U redu je. Da li poznajete optuženu? Kakvom ste odnosu sa njom? Da li je poznajete? Izviđenje. Šta to znači? Pa viđao sam je u školi, verovatno dolazi u školu na roditeljske sastanke. Znamo se, znači... A to škola gde radi gospodin Stefan Marić možda? Tako je, da. Pa to da rastumačimo. I viđali ste optuženu, znači u toj školi da dolazi? Pa viđao sam je, da. Koliko je to često bilo? U kom periodu nazad u odnosu na danas? Pa recimo pre 10 dana sam je zadnji put video. Dobro. A pre toga? Pre toga je dolazila, ne znam, u toku roditeljskih sastanaka. Znači nama su Pre dana od danas, je? Neka, od danas. Sredom su nam obično roditeljski sastanci, pa tada se viđemo ili na danu otvorenih vrata. Otkud nju da ste zapamtili, velika škola koliko ja znam, tu puno roditelja dolazi, otvorena vrata, roditeljski. Pa gospođica je atraktivna, pa... A u tom smislu? Pa da. Da li ste sa profesorom, odnosno ovdje Sašovim svedokom Marićem ikad razgovarali o odnosete, kolega, molim vas? Kako da ne, ja godinu dana radim u školi, to je veliki moj prijatelj, uostalom i kolega. Znači niste samo kolege, nego i prijatelji, je li tako? Da, i privatno se družimo. I šta ste pričali vezano za optuženu? Pa za optuženu konkretno imali smo i vrlo kratak razgovor. Samo me interesuje, ovo što ste rekli, to smo sve uneli u zapisnik, interesuje me okolnosti koje ste saznali, znači iz razgovora sa profesorom, odnosno ovdje Sašovim svedokom Marićem, vezano za optuženu. Mariju Krasić. To me interesuje, ništa više. Što vi znate? Ili ako znate još nešto više, pa mi recite. Kažem, razgovor je bio vrlo kratak. U suštini to nije bio razgovor, nego samo potvrda već jedne viđene situacije koja se odigrala tog dana u školi. Imali smo časove u školi, ja sam imao 6 časova kao i profesor Marić. Časovi su se završili. Nakon časova primetio sam da profesor odlazi u svoj kabinet, verovatno da odloži svoje rekvizite, pošto predaje matematiku. Ja sam nosio instrumente. Predaje muzičko i na hodniku škole. Ja sam ulazio u svoj kabinet, on u svoj. U jednom trenutku sam primetio da je izvesna gospođica prati... Gospođa, optužena gospođa. Gospođa prati gospodina Marića. Dobro. I? Jednostavno, pa vukla me neka znatiželja, znači ništa konkretno, nisam teo da špiniram ili nešto slično, ali pošto sam se našao tu, jednostavno sam, da kažem, pratio sam ih i došao sam iza leđa i jednostavno sam čuo i video u ostalom jednu ovako interesantnu, možda vama svima ovde priču. Naime, gospođa je uzela koverat i ponudila gospodinu Mariću. Pretpostavljam da je novac neki bio u pitanju ili... Dobro. Kako je reagovao profesor, da privodimo malo ovo, pošto to nije ni sporno sad? Pokušala je da preda taj koverat, naravno, gospodina Marića, poznajem, to je jedan izuzetan čovjek, on je to negirao, odbijao, naravno. Tako, rezigniran odbio. Da, rezigniran, on je bio u šoku, on je prosto bio zatečen. Kažite mi, molim vas, kad se to dešava, koliko je to sati? Pa to je negde oko 2 časa popodne, znači mi završamo nastavu 15 do 2, znači oko 2. Ima li pitanja, koleginice, molim vas? Nemate. Kolega Pajović, izvolite, da li imate pitanja? Samo konstatujte da je video optuženu pre 10 dana. To smo već konstatovali. Od današnjeg dana nema pitanja. Hvala vam lepo. Slobodni ste, hvala vam. Ko nam je ostao još?